Dobro. Hajde da pričamo o tim gorućim temama koje zaista onako su vrlo dominantne i ne jenjavaju ti sukobi tvoji i Anitini sa Matorom. Matora vam je obećala pakao do kraja realitija. Rekla da će sve pričati da do kraja... Čekaj, Darko, polivaju se ovde. Pa. Ko se poliva? Polivaju se. Mama ti se poliva. Slučajno je izbilo jebati. Slučajno. Matora je rekla da vas neće štediti. Do samog kraja će gaziti... Gaziti i dati 300% sebe, jer ima snage da se ćera. Da li si očekivao tako njeno ponašanje, takav stav? Naravno da sam očekivao. U prilog tome govore moji intervjui pre možda, pa više od 2 meseca, možda i 3, kad se ono izdešavalo. Kada sam govorio da će se pred kraj realitija Matora upaliti. To sam govorio pre nekoliko meseci, znači nisam to rekao prošle nedelje, nego pre nekoliko meseci. Bio je trenutak kada je rekla da je smogla snage i odlučila da može narednih 7-8 nedelja da se sukobljava, da vređa, da skače, da izmišlja milion jednu stvar. A isto tako u prilog toj činjenici ide sve ono što je izgovoreno od strane nekadašnje njenog ovde reality drugara Ivana Marinkovića. Tada u tim trenucima kada je ona ćutala, a on nas napadao, tada je on rekao polako, samo ti budi strpljiva, sve će se ovo u jednom trenutku preokrenuti. Kad smo već, Anđelo, kod toga, ti si izneo zanimljivu svoju teoriju, rekla si da se Matora ranije povlačila i ćutke nekako prolazila kroz te vaše sukobe, zato što je očekivala da će igrati na kartu žrtve, da će biti žrtva u narodu, a sada kada je shvatila da to neće biti, da je onda rešila da promeni taktiku kada ste vi u pitanju. O, nismo, kada to nismo. I tu sam vidio par puta. A devet traje ova priča, 5 meseci sve ovo traje. Ja sam ušao 11. decembra, sada je 18. maj, tako da traje ovo sve 5 meseci. Verovala u to da će se sve ovo preokrenuti, verovala u sve ono što je pričala, da će Anita pokazati svoje pravo lice, da će uslediti njen pad, da će uslediti moj pad, da će mnogi ovde zadrugari preokrenuti i ploču i sve protiv nas, tako da... Tako da je krenula je sa tim stavom i mislila da će to sve potrajati, a onda je videla da posle 5 meseci se takve stvari ne dešavaju, da nije usledio pad, da se nije preokrenula priča, tako da ono što ja smatram to je da je ona imala mišljenje da će biti 100% žrtva ovde koja će do kraja realitija moći da se vodi tom pričom, videla toga nema ništa i tada su počeli da je smetaju komentari, lepi, pohvale na račun Anite za njene promene, pohvale na moj račun za moje ponašanje ove godine, odnosno onaka kakav sam ja. Ona rekla da neće da dozvoli da vi to tako prođete i da ona uvek bude loša i da ona bude najgora, kad u ovoj priči nije najgora i nije najlošija i ne možete vi da budete sveti i tako prepodobni i super, ona najgora jer nije. E, tako je, zato ja pričam. Ćutala je zato što je mislila da će doći trenutak kad će ona biti žrtva, a mi biti najgori. Nije došla od toga i onda se preokrenula. Smetaju sve to, sama govori da mene ovde boostuju, da mene ovde podižu, hajpuju. Ti se hraniš poklonima, igračkama, podrškom. Tako je. Ego mi se pumpa pitanjima, ego mi se pumpa pohvalama. Tako da ona samo o tome priča. Kada o tim stvarima pričaš, daješ normalnim, pametnim ljudima do znanja da tebi sve to smeta, da tebe to jede, uz još mnoge stvari, ali to je ono što je glavno, što ona ne može da istrpi, da mi imamo pohvale i da nas ljudi vole, a da ona je i dobijala osude za njene loše postupke ovde. Tako da mislila da će biti od te priče, da će se to sve preokrenuti, ali od toga ništa. Tako da, eto, to je ono što sam rekao i to je ono što smatram da je tako. Matora je više puta ponovila da ste ti i ona isti.
Što se tiče mnogih stvari, da nije istina da je ona loša i da je ona najgora, a da si ti, Angelito, prepodobni, prosvetitelj i vođa pravog puta ili kako već. Da. Da li Matora pokušava da izjednači tebe i sebe i još u jednoj možda lošoj stvari, pa zato tebe tera, navodi da pričaš loše o svojim bivšim partnerkama, o svojim propalim prijateljstvima, propalim nekim bivšim vezama, o svojoj porodici i tako dalje, zato što je ona to negde samovoljno više puta radila i u ove i u prethodnim sezonama. Naravno, znaš, kada si loš i kada ti smeta, kada je neko dobar, pokušaćeš na bilo koji način da baciš ljagu na tu osobu i budalaštinama i lažima i ovako, onako, samo da ti ne bi bio toliko loš. A ljudi moraju da budu svesni da li su loši, da li su pakosni i zli ili su dobri. I tako da može na milion jedan način da pokušava sve to da radi, na milion jedan način može da pokušava da me isprovocira i da izazove nešto u meni loše, od toga nema ništa. Samim tim njenim dobacivanjem, ubacivanjima vezano za bivše moje devojke i odnose i porodicu i sve ostalo, ja znam tačno, ja kao što sam rekao ovde sve odlično pamtim, povezujem stvari, sećam se kad je bio trenutak, kad je bila ona ogromna svađa, kad je uletao obezbeđenje, kad mi izvređala i ujaka i majku, znala je da sam se na to nekada ložio i skako i ostalo, više nikada nije to spomenula do pre neki dan. Tako da je verovatno mislila da će to. Znala je ona kako ja reagujem kad mi se neko... Znači, pominjao ti brata koga nešto tukao ili šta već? Ne, nisam. Ja sam samo rekao, kad je ona rekla ja mogu da pričam ovde šta hoću, ja sam rekao da možete njoj sam rekao direktno da može ona da priča i svako ovde može da priča šta god hoće, da je neko negde nešto nekada rekao nekome ovako onako, džaba kad ja te stvari nisam izgovorio. Kažeš, rekao si prošle nedelje ovde Darku da i ti možda znaš nešto za mog brata. Da, kažem, pa evo da pustim da završim. I rekao sam, isto tako mogu ja da kažem, da si ti meni pričala neke stvari za brata. A ti si mi prvi taticu Branislava Sinoć. Mogla da mi priča za mamu, za tatu, za jednog brata, za drugog, za snajku, za prijatelje, za poslovne partnere, sve to, razumeš? Branislave, ištrice i brkove da ne žare kad se budeš ljubio sa Anđelom, kad budeš došao u superfinalu. Da. Sredi bradu i brčiće. Tako da ona može da priča šta hoće. Da može da izljubi mačora. Može da priča, kažem ti šta hoće. Ja mu dirala uju. Tako da džaba je to sve njoj. Pokušava na milion jedan način pokušala da mi isprovocira i unošenjem u facu i pretnjom. I spominje moje porodice, i spominje bivši devojak i sve ostalo. Evo imitirate kako si plako za Ujkom. Uja. Pa ja neću da govorim o nekim stvarima o porodici i duplici. Pa on je meni rekao juče prvi za moju taticu. Pa možeš, ali ja da vređam, da ponižam i da omalovažam njenu porodicu neću. Pogotovo što znam da su oni u ozbiljnim godinama i da nisu baš u sjajnom zdravstvenom stanju, pa njih neću duplićem. Dok mu je noga turasto, pa nema šta da radi, pa se preslišava za petak za emisiju. Posadno je ovo, brate. Ja taj lik nikada nisam bio. Niti ću biti, tako da to sve govori o njoj, sve govori kakav je ona čovjek, koliko je ona kvarna. Kaži, jesam, prvi sam dirao taticu tebi, pa si ti meni rekla. Tako da, to je to što se mene tiče, džaba, mene ona neće uplesti u to, jer ja takav suštinski nisam, razumeš? Ja suštinski nisam takav, tako da to onda neće nikada izaći iz mene takve stvari. A što se tiče tih priča, da ja pričam nešto loše o bilo kome ili ostalo, za razliku od nje, ja cinkaroš i drukara nisam. Mesijo, presvetli, efendio, nisam te prepoznala. Evo priča, presvetli, ovo ono. Pa ne, pa i oni, jel ja i mogu da pričam ovde s Milenom? Kako oni pričaju međusobno kad ja pričam ona i ova Anđela? I treba da priča, ja kažem, uvek je najbolje da oni koji su kontra vas pričaju i pustite da pričaju. Ja volim kada pričaju, ne samo ona, nego mnogi ovde, jer oni kada pričaju kažu mnogo više o sebi nego što može bilo kod drugi. Isto kao što ja ovde svojim ponašanjem tokom svih ovih godina svojim delima pokazujem kakav sam ja, iz kakve porodice dolazim, sve ostalo što pričaju mogu da mi pljunu pod prozor i meni i Rankovićima. Godinama si tu, godinama i Matora, poznajemo i tebe, poznajemo i nju. S tvoje tačke gledišta, šta si pokazao ti, šta je ona pokazala?
Ona je pokazala sve moguće, najgore ovde što je i sama priznavala i sve ostalo, a na mene je pokušavala i oni neki ranije da bacaju ljagu, ali ja kažem opet, ima ovakvih ljudi, ima onakvih. Znači ja smatram da onaj svet kakav ja smatram da je normalan, da je zdrav svet i da ima zdrav razum, lepo vidi i kaže, vidi ovog dečka kako se ponaša, kako priča, da, ono, kako je kulturan, vaspitan, sve ostalo, vidi se kako poštuje porodicu, vidi se kako poštuje žene, vidi se kako poštuje starije ljude koji zaslužuju poštovanje. Tako da pametno mi je dosta, zbog toga ja kad iđem napolje, meni kažu, ti nisi iz tog sveta, nisi za te ljude, vidi se da si ti iz totalno drugih, iz totalno drugog sveta. Ej, fali ti tribina, zovi Ukija da bude, ale, ale. Tako da, jebi ga, kažem ti, čovek govori sam o sebi, svojim ponašanjem, svojim, znači, ono, i kulturom, načinom izražavanja, sve ostalo, ja govorim o sebi ovde godinama, oni govore o sebi, njima su mnoge stvari koje meni nisu normalne. Normalne, čekaj, Anita. Osobama kao što je Matora su mnoge stvari normalne, meni nisu normalne, mi nikako ne možemo biti slični, niti isti, niti možemo da se poredimo, njen način života je totalno neki drugačiji i njeno viđenje sveta i nekih stvari je totalno iskrivljeno za razliku, od mene. Ima neki pokus da mi središ kod Eskobara, jer ma ni to, koliko tona, brate. Šta da im radi? Evo priča opet o nekim stvarima o kojima se ovde hvali. Tako da, to je ona. Ja se hvalim vaspitanjem, obrazovanjem i time što sam proputao pola sveta, gde sam bio, šta sam radio, koliko sam radio i trudio se, a oni se hvale koliko su gurnuli u nos i šta su radili i ostalo. Tako da, to govori o čoveku. Jebi ga, nek svako zaključi ko je kakav i ko odakle dolazi. To je, meni je jasno, meni je dovoljno da vidim kako neko priča, kako neko... Šta Anđelo znači ko odakle dolazi? Ko dolazi odakle i ko dolazi iz kakve porodice, ko je kako odrastao i ko ima kakvo razmišljanje i životne stavove i pogled na svet. Pa Matora kaže da ona ima možda mnogo više stvari za hvalu iz svoje porodice nego što imaš ti, ali ona nije taj tip koji to iznosi da je ona sedmo beogradsko koleno ili koja je već, 85. Pa ne verujem, ja sam četvrto, ali ne verujem baš da ona može da ima hvalu što se tiče njene porodice. Evo, treba da se namećemo ovde porodično stavlo da iznosimo. Hoću da kažem, ona može da se diči možda svojim precima i svemu tome, ali ne verujem baš da su oni presrećeni zbog stvari koje ona ovde radila. Ko je radila napolju, kako se ponaša i ko je ono zapravo. A što se mene tiče, moja porodica je ponosna na mene. Ja sam super. Tako da, ona može, ima pravo, ja ne kažem ništa loše za njih, niti njih omalovažam, samo govorim da ona može sve to da priča o njima i to možda... To može sve jeste tako, ali za razliku od nje, moja porodica se ponosi sa mnom, a za nju ne znam baš koliko su svi presrećni. Ne znam koliko su presrećni zbog celokupnog njenog ponašanja i na javnoj sceni i van javne scene. To sam gej. A ne, to ti sad pričaš, to me ne interesuje. A otkud mi znamo, Angelito, da se ti ne poderičeš, mačko? A otkud mi znamo da se ti ne poderičeš? Kad oko tebe sve gola... Ovaj, bogugodna gospoda. A imali smo neko zajedničko društvo. Kako to mi znamo da se ti ne puderišeš? To je ona. A? Ponekad već aludiraš na tako neke stvari. Ja ne aludiram, pa ti sama pričam. Ja znam da ja ne volim u guzu, to znam. Probala jednom, bolelo me jako. Ali znam da ti voliš. Ali znam da ti voliš. Kako, Anđelo, reaguješ na ove optužbe? Pa presmešta je. Pa šta da kažem? Evo kako reagujem. Na ove sad što je posljednje izrekla, mogu samo da kažem da je to osoba koja ne zna više nikad šta priča. Reći samo jednu stvar. Kao što je dobila juče čist demant, tako i u Zadruzi 5 ovde pričala. Znaš kako, kad nemaš nekom šta da kažeš, onda ili devojka kurva, ili neko peder, ili neko biseksual. Dobro, ti si proveren ženskara, što je to što mislim znamo već godinama. Pa znamo da si provereni ženskara. Čekaj, Ivane, stani. Ivane, Ivane, stani. Znamo da si provereni ženskaros, mislim, godinama unazad, tako da... Pa ja ne moram, ja uopšte ne moram... Ej, Darko, mali ovo grad... Ja znam da je ušao u Zadrugu jedan s pričom da je biseksualac. Ne, niko nije ušao tu priču. Kako nije, 10 ljudi ti ovde rekao. Nije to... A i pričalo se po gradu. Evo, sad ću ti... Prva svađa sa mnom koju si imao, bilo je to da voliš. Sad ću ja da odgovorim ovako tebi. Odgovori. Sve se zna, ja sam... Pa reći u koga si bio u ranoj mladosti zaljubljen. Sve sam, ja sam ovde 7 godina.
Nikada ni jedna takva stvar nije za mene niti izašla, niti bilo šta. Sve što je rečeno vezano za to su ljudi koji ovde mene pokušavaju da degradiraju na taj način. Tako da to su jedini pokušaj gde mogu bilo šta da kažu. A opet kažem, kada nemaju šta da kažu za neku osobu, onda kažu za devojke da je kurva. Znaš, on ne možeš smuvaš neku devojku pa kao ma kurvetina neka, nisi uspio da je smuvaš. A kada... Pa jel ja volim prostitutke, jel ja volim babe, jel sam bio sa svim vašim bivšim djevojkama i poskido svima vama ribe. Angelito, ali ja znam da bi mnogi... Pa sjećaš se da smo izlazili s nekim djevojkama pa si mi rekao da su raveku. Vidi ovo, Darko. Tako da kad nema neko šta da kaže, onda će da kaže to. Ceo grad zna odlično ko sam ja i šta sam. Ja znam ko sam i šta sam. Mene te stvari ne interesuju. Ja nisam to, tako da možda me optužuje prema šta hoće. Odlično, samo da ti kažem jednu stvar. Odlično znaju svi u gradu sve to, a opet kažem, odlično znaju. Ako neko zna, onda bar znaju svi mogući novinari, jer sam ja 7 godina na javnoj sceni, bio u realitiju i nisam neko ko je prolazio nezapažen, nego sam uvek bio jako upečatljiv u realitima, tako da te stvari bi se... napolju, ne znam, tražilo, ovako, onako, svi odlično znaju ko sam i šta sam. Pravo si, Darko, slažem se s Anđelom, tako da jebi ga. On je u stvari lezbejka. On je lezbejka, brate. On je lezbejka, on je wanna be matora. Da. Anđelo, matora kaže da si ti muška kurva, da si prostitutka. Opet ti kažem, ona može da priča šta god poželi. Njoj su samo u glavi... biseksualci, biseksualke, lezbejke, prostitutke i ostalo, jebi ga, možda je to sve iz perioda tokom života, s kim je bila, gde je bila, šta je radila i sa kim je bila okružena, tako da mene to ne interesuje. Kako reaguješ na njene priče da bi ti svašta nešto uradila čim te bude srela napolju? Ona koliko god da pokušava da bude muškara celog života, koliko god da je iskompleksirana i koliko god da misli da može s muškarcima da se poredi na bilo koji način ili da se s njima takmiči, ne može. Ona i dalje žensko. Ja se ne takmičim i ona bi volila da imam duže. Ona i dalje žena koja bi volila da bude muškarac. Mogu da ti dam crevo, nemoj da ideš daleko, brate. Koja bi volila da bude muškarac. Ja ću ti crevo, nemoj daleko. Tako da ja nikada nisam, nikada se nisam uplašio nikakvih pretnji. Ni od muškaraca, ni ja sam rođen u Beogradu. Ja sam rođen u Beogradu, prošao sam sve i svašta. Tako da sam prošao ja i mangupluke i srednju školu i frke, ja sam sve to prošao koliko god njima to bilo ovako ili onako, tako da ja sam sve to prošao, ali nisam prolazio sa ženama. Tako da to što mi prete Milena od 48 godina koja može tetka da mi bude i matora koja bi volila da bude muškarac i dalje su žene i jedna i druga ova tetka, a ova bi volila da bude muškarac, ali i dalje žena. Tako da ja se sa ženama ne makljam. Niti osjećam bilo kakvu pretnju od strane njih, a i ako imaju možda mi prete sa nekim njihovim prijateljima ili poznanicima, mogu i to slobodno, kao što nikad kažem opet, nisam se uplašio za bilo koju pretnju, neću se uplašiti kime god da mi prete, s kime god, čime god, šta god, ali ja sa njima, da njima odgovaram kao da ću ja nešto ne padati na pamet jer su to dve žene. Tako da mi ne pada na pamet, ja njima da odgovaram, da li one meni nešto smeju ili ne smeju. Ti si, Anđeli, ranije pričao da je matora negdje sfrustrirana zato što se ceo život takmiči između ostalih sa tobom, a da u toj trci nikad ne može da bude ispred tebe, bude bolje od tebe da te sustigne. I da je otud dolazi ta njena frustracija koja se ispoljava na ove načine. Ili dalje imaš to mišljenje? Naravno da imam, pa kako da nemam? On bio svoje mišljenje. Sve ono što on ima sad u 30 i nešto ja imala s 26. I nemaš. I sad nemaš. I bila uspešna u tebe. I u reality karijeri ti bio svojim ribama. Ti želiš da budem ja. Kako da ne? Ja ne želim. Jedino što ja kući imam rado, on ima Rolex. Ako smatra da mu je to uspeh. I što mu u kola moraš da ulaziš, da mu stavljaš
one, kako se zove, vrećice da slučajno ne isprlja škola ili ne daj Bože nešto da se desi. Sad će biti dezinfekcija, sad ide još ozbiljnija mašina, da. Sad posle ovoga ide ozbiljnija mašina, sad će biti oktani sep na sedištima, tu svako i ruke slučajno, jer će biti i ozbiljna mašina sad ove godine. Hvala Bogu, Bože zdravlja. Da ću te 5000, ne brinu. Tako da, jebi ga, neko je imao neki možda uspon u životu pa je pao, a neko ide polako. Neko ide polako, a što se tiče toga, da li se takmiči od uvek sa mnom, ja za svaku stvar mogu da kažem, vrlo jasno, takmičila se od onog trenutka od kad me nije poznavala, a kada me je vređala kod moje tadašnje devojke, koja je inače bila njena super drugarica, koja isto tako se dan danas sa njom ne druži, ne želi da čuje za nju. Ona što ima nadimak na slovo B. E pa jeste. E to baš nije malo istina. Je to ona što ima nadimak na slovo B? Ne čujem, ne čujem, Darko, izvini. Ima nadimak na slovo B. Da, ima, ima. Dobro. Da. Da, ima, ali ja ne volim da je spominjem, isto tako i ona nju spominjali. Dobro, zato sam ja cenzurisao. Tako da, tada, evo, ja sve znam, ej, ljudi, sedeo sam u Intergalaktik, na Vračaru je tad bio Devronski. Sedeli mi tu i dopisuje se ona sa matorom, poruka šta ćeš ti s ovim debilom u vezi, ovo ono, on je indijanac, on je klošan, mi se nikad nismo ni poznavali, ona mene nije poznavala uopšte. Pa naravno, duže kad znam šta si radio, dovodio ribe, a i tako te zna ceo grad, Bobor, tako dovodio ribe, dok se nisi ponašao da su sve ribe tvoje i ovo nije istina. Pijenog milionera, a da ti nešto kažem, to je moj drugar s kojim sam se ja družio, ja nikome ribe nisam dovodio. Inače, ja sam se družila zato što njen otac i jedan čovjek koji je pokojni moj prijatelj su braća. Ma to si pričala si o njima. Tako da možeš da popušiš moju Svetislavu. I ne družiš se više svakoj moje devojci. I više se ne družiš nekome koje je toliko blizak tvoje porodici, ne žele ni da pričaju sa tobom. Tako da, isto kao što si se hvalila. Trti sa Čezu, izvadi ga iz bulje i nacrtaj brkove. Darko, jedina si ti ta koja voli. Ti si ta koja voli da crta. Ti si ta koja crta i koja je volila celog života da crta. Ljulja, samo ti voliš da crta što se tiče tebi i mene. Tako da, nisam sigurna da ti ne voliš. Možeš da nastaviš da crtaš slobodno. Nisam sigurna da ti ne voliš. Tako da, to je to što se tiče. Znači, s razlogom pričam da postoji netrpeljivost da se takmiči sa mnom još od tada. Ja se takmičim što sam svoje drugarici rekla da ne bude sa klincem tada koji glumi pijanog milionera za tuđe pare po splavom. Ja, klinac. Svoje drugarici. Ja, kakav šta priča ova. I ušla s tobom sa vrata u zadruzi jedan. Ja nikad u životu, na primjer, ja tada nikad u životu sa tim dečkom kog ona spominje nisam ni izašao. Mi se nikad nismo, mi smo samo družili, to je bio naš zajednički drugar iz društva. Tako da ja nisam uopšte izlazio sa tom ekipom, ali ona jeste izlazila sa tom ekipom i ona se hvalila njima i ona je pričala po gradu kako je oni štito od svega i onda se kurčila po gradu i pozivala se. Da, tako da to je ona. E, upravo si, Darko, nije muška prostitutka, ona je jedna kučkana. Tako da, ona je ta koja se mangupirala po gradu, kurčila i govorila kako je štite ljudi po gradu, kurčila si ostao, a danas više ni sa njima, niti izlazi, niti priča, niti bilo šta. A pričala da su je porodice. Videli smo kakva je prošla verigma bila, piće za celu kafanu u tri šešira. Da. Hvala.